Ljudi, ovo je profesor. Na oblačenje. E sad, možete vidjeti da je moja soba već u novogodišnjoj atmosferi. I... Ljudi, vidjeli ste, sad sam sve uzela, evo nalazi se ovdje u kesi, sada bukvalno idem da trčim do škole. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I pre nego što krenem sa ovim današnjim videom, prvo želim da vam kažem da su izašle nove majice moja BFF. Kao što možete da vidite, meni se jako sviđaju i sada imamo srce. Ovako, vidite, naravno, tu je i dalje strelica i naravno ima i bela majica, pa se onda nose u kompletu bela i crna, ali ja sam trenutno sama, nisam sa mojom najboljom drugaricom, da vam pokažemo kako to izgleda u kompletu, ali odmah sada idite na sajt www.brkićnađa.com i tamo možete vidjeti i poručiti nove majice. I u komentarima mi stalno pišete zašto nema novog videa, e pa evo, ja da vam odgovorim, imala sam puno obaveza oko škole i ovako, pravo da vam kažem, malo sam se uspavala, žalim se. Od sada obećavam da ću biti dosta aktivnija i da ću za nove godine izbaciti puno videa. E sad, vaš zadatak jeste da mi u komentarima pišete koje videe želite da snimam i ja ću ispuniti vaše želje. E sad, neću više zadužiti, imam osjećaj da previše pričam, ne znam ni da li sam rekla šta snimam danas, ali uglavnom vidite po naslovu da vam danas snimam, mogu reći, vlog u zelenoj boji. I da ne duži više, idemo odmah na oblačenje, idemo! I sada krećemo na oblačenje. E sad, možete vidjeti da je moja soba već u novogodišnjoj atmosferi i da mi je konačno stigao novi ormar, možete ga vidjeti, u kom mogu da stanu sve stvari, ali ja još nisam završila pakovanje, tako da evo možete vidjeti kako izgleda unutra i mnogo mi se sviđa to što je skoro sve na kačenju, vidjet ćete ovaj deo. Inače nisam se trudila da ga spakujem u fulu, moram naravno da prepakujem ponovo, tako da eto vidite kako sad izgleda. A sada da vidimo što ja ti imam od zelenih stvari, ja se gledajte molim vas, pa ja imam zeleni komplet trenerku. Ja se svaki put oduševim i ja svaki put nađem u ormaru nešto u boju koju snimam, a pre toga mogu da garantujem da ja nemam tu boju da obučem. Tako da eto, ovo je komplet koji ću najverovatnije obući, ali imam i ovu zelenu duksericu koja je, vidite, malo tamno zelena, ali mnogo je slatka. Tako da eto, sada ću vidjeti da možda iskombinujem i ovo uz nešto, tako da eto, ovo su dve stvari koje ja imam zelene, ali mnogo mi se sviđa što je ovo zeleni komplet, tako da to sada stavljamo na krevet, a otvaramo drugi deo ormara, vidimo da li imam još nešto u zelenoj boji, idemo! Otvaramo ovaj deo, vidimo šta ovdje ima, ništa još zeleno. Ljudi, ja imam zelenu jaknu, vidite vi to, sada ćemo je ovdje staviti, ovo je roze prsluk, on ne, i ne znam da li ja još imam nešto zeleno ovdje, mislim da ne, ali mi je odlično to što imam, to što imam, ovo će se seče, to što imam zelenu jaknu, tako da sad ću biti skroz zelena, mnogo sam se sada oduševila sa ovom kombinacijom, tako da idem eto sve to da probam, idemo! I evo, obukla sam zelenu trenerku, kao što možete vidjeti, cela sam u zelenom, a kada budem krenula negde, ja ću obući ovu zelenu jaknu, tako da ću biti komplet zelena. E sad, šta još treba da uradim prvo? Šta hoću jeste da stavim LED light u zelenu, tako da mi bude i soba zelena. Inače, imam zelenu posteljinu i zeleni jastuk, to možete vidjeti ovdje na krevetu da je tako već postavljeno. Eto, moja sreća, nisam morala da ponovo namještam krevet. Da, sada treba da spakujem knjige za školu, ali ja mislim da ja nemam zeleni ramen, tako da ne znam gdje ću nositi knjige, ali idemo da vidimo šta imam to eto od zelenih knjiga prvo. Inače, imam rančeve u crnoj, da evo u plavoj, imam također i roze ranac, možete vidjeti, ali ja ću se, imam i srebrni još dosta, ali stvarno nemam u zelenoj boji. Tako da sada ćemo vidjeti šta se nalazi u rancu. A ovdje, imam ovu jednu zelenu sesku, evo vidite, mnogo je slatka, ima ovdje kao, ne znam kako se ovo zove, ali baš slatka, u njoj se nalazi, ništa se ne nalazi, ovo je, mislim, seska iz biologije, a ovdje,
Nemam više ništa zeleno, kao što možete i sami da vidite. Tako da, sada idemo da vidimo šta se nalazi u rancu. Sada ćemo vidjeti šta se sve to nalazi u rancu. Ovde prvo imam ovu svesku, ovaj sveska iz srpskog i danas mogu da je iskoristim jer ima, eto, ovo zeleno. Tako da svakako imam srpski, tako da nju nosim. E sad, da vidimo dalje, ovo je roze sveska. Ovo mogu malo da vam pokažem iz, sad prazna je malo, ali evo je iz ruskog. Onda, istorija. E, mislim da danas imam čak istoriju, ali nisam sigurna, svakako poneću je, ima ovo zeleno. Gledajte ljudi što na kraju sve ima zeleno. To, evo je i zelena sveska iz hemije. Nju nosim danas svakako. I da, imam i hemiju, a ova je sveska iz matematike. Ona je isto zelena, vidite, malo je plavo-zelena, ali danas nema matematiku, svakako ću poneti ako bude zatrebala za neki predmet. I evo, da vam pokažem, verovali ili ne, da ja imam i zelenu pernicu. Ja inače nisam neki ljubitelj zelene boje, ali eto, čak i pernicu imam, a tu imam i zelene markere, sad ću vam to pokazati. I evo, vidite, čak imam tri nijanse zelene boje, to jest tri markera. Ovde mislim da čak više nemam ništa zeleno u pernici, tako da eto, sada ćemo spakovati sve zelene knjige u ranac. Ubacit ćemo ovu plavo-zelenu sasku iz matematike, iako nemam matematiku, ali dobro. Onda hemiju, danas imam, istoriju takođe, da proverim samo to još jednom, evo. Sada poneću srpski, jer imam srpski, a mogu da koristim sasku jer ima zelene delove. I iako nemam biologiju, poneću takođe ovu zelenu sasku. Jer možda zatreba svakako. I tu je zelena pernica U sa zelenim markerima. Ubacujem sada u ranac. Jedino što je crni ranac, ali dobro. I eto, videli ste, spakovala sam knjige, a pravo da vam kažem sada da sam ogladnela, tako da moram da vidim šta imam zeleno u kući da jedem i da li ja uopšte imam nešto zeleno. Kao, šta može zeleno da se jede? Pa sam zelena salata, ali to sigurno nemam. Tako da nemam pojma šta ću da jedem, moram sada da vidim. A želim da vam pokažem moju jelku koja je takođe u zelenoj boji, mislim logično u kojoj drugoj boji bi bila. Ali eto, krenula sam da je kitim, nisam skroz završila, evo želim da vam je pokažem. I stavila sam samo bele ukrase, još nisam stavila roze i ne znam da li uopšte da ih stavljam. Jer kao možda je bolje da odim i da kupim samo bele ukrase i da ih još dodam. I da ne stavim uopšte roze, nego mi bude kao belo okićena jelka, nemam pojma. A evo, htjela sam da vam pokažem od novogodišnje dekoracije da imam kao i ove pahuljice koje mi se dosta sviđaju. Tako da eto, ja sam skroz u novogodišnjem duhu, a uopšte nemam osjećaj kao da je nova godina, nemam uopšte osjećaj kao da je decembar. Ali dobro, neću više da dužim, idem sada da vidim šta ja imam da jedem zeleno. Sad ću bukvalno otvoriti frižider. I logično da nemam ništa zeleno, ali sad ću ovdje da vam pogledam. Joj bože, ništa nemam. Ovo je strašno, ovo je pakovanje, čak nemam ništa da je u zelenom pakovanju što mogu da jedem. A ovamo gore, možda nešto. Imam ovo u zelenom pakovanju. Ja ne znam šta je ovo. Fazno nešto ino, nemam pojma, ali iskoristit ću jer je jedina stvar u kući koja je barem u zelenom pakovanju, ali ja jako žurim, ja moram da odem sada brzo do prodavnice da kupim nešto u zelenoj boji, a ne znam ni kada ću da stignem da jedem jer mi škola mnogo, počinje mi za 15 minuta ja mislim, tako da idemo brzo sada do prodavnice i onda ću u školi da vam snimim šta to budem kupila i šta ću to na kraju jesti zeleno, a onda nakon toga mogu da vam snimam video jedan dan u školi, kako ja to provodim dan, da vidite eto kako jednostavno izgleda običan dan kada idem u školu. Tako da sada moram da požurim i krećemo odmah u prodavnicu. Idemo! I ljudi, ja sad mnogo žurim, evo sad ovdje ulazim u jednu prodavnicu, vidim što imam zeleno. Ok ljudi, ja sad ovdje tražim što ima zeleno i ja ovdje ne vidim. Evo vidite šta ja prvo primećujem zeleno. Ali ovo je nemoguće jesti u školi, tako da idemo dalje da vidimo da li nešto ima. Jo, bože ljudi, ja žurim, a ne vidim ništa zeleno, šta ja sad to da radim? Moram da rađem i nešto za piće, barem zeleno.
Našla sam ovu zelenu vodu, mislim nije zelena, ali je u zelenom pakovanju, tako da to mogu da iskoristim. I ovde imam ovaj zeleni keks, tako da to ću isto uzeti. I ne znam da li ovde ima još nešto zeleno, sada to moram da lepo vidim. I evo vidite, ovde ima upalno ovaj zeleni čips, tako da ću njega sada uzeti. I moram da vidim da li još nešto ima, jer ja ću umreti od gladi danas. Vidite ovde, ja ne primjećujem ništa zeleno. Jao! E, ovo ću uzeti, ovo sam obožavala jedan kad sam bila mala. Tako da uzimam još ovo i idem brzo u školu jer ću zakasniti. I ljudi, vidjeli ste šta sam sve uzela, evo nalazi se ovde u kesi, sada bukvalno idem da trčim do škole jer ću dobiti neopravdani i javljam vam se čim budem stigla kad budem našla vremena. I ljudi, evo trenutno je odmor, sada smo, to je sad na zvijem. Ćao! E sad, ja sam pokazala šta sam sve uzela zeleno, tu je bukvalno i čips i ovaj čips i voda. Čak imam vodu, javljamo se sledeće. Tako da, eto vidite šta smo sve mi ovde uzeli, tako da ja nadam šta ćemo mi prvo da jedemo, ali uglavnom, imam zelenu vodu koju ću da pijem. Nažalost, Arena sad nema zelenu vodu, ali... Stvarno svakako ne učestvuju u videu za zelenu boju. Tako da... Samo da jedem zelenu hranu. Ona će jedem samo zelenu hranu jer se sviđa. Ne znam šta ćemo prvo da otvorimo, možda da probamo. Da probamo. Da, ne znam ljudi, aha, mogu još da vam kažem. Sad smo jeli, sad jedemo. I posle ne znam šta ću da jedem. Posle ću vidjeti da nastavim sa ovom zelenom hranom, da preživim ovo što sam sa ovom hranom koju sam kupila. I ljudi, ako je profesor, to bi bilo zašti čovjek. Ukoliko si zavisno ga, lajkujte. Sada ćemo ulibati. Valim vas puno. Ćao.